Čaj tu, čizme tu, alat tu, šlem tu. Dobro jutro, Lofti. Dobro jutro, Mok. Dobro jutro, Skupe. Hajde, Skupe, Bob je rekao da je danas vrlo važan dan. Dobro jutro, Lofti. Dobro jutro, Mok. Dobro jutro, Bobe. Skupe. Skupe! Nisam kriv. Dobro jutro, Bobe. Hajde, Skupe. Danas je veliki dan. Veliki dan. Veliki dan! Wow! A ja samo malo da ga prespavam. Polako, Skupe. Dobro, društvo. Da li ste spremni? Jesmo, Bobe, uvek spremni. Onda idemo. Jupi! Hej, Skupe. Da, Bobe. Da nisi nešto zaboravio. O da, tebe. Malo je falilo. Blesav sam. Idemo. Jupi! Idemo, Tutone. Dobro jutro, Bobe. Majstor Bob. Mega mašine. Juhu! Ovo je tako zabavno! Juhu! Wow, to je bilo baš glasno. Zdravo, Leo. Zdravo, Wendy. Izgleda mi da se zabavljate. Da znaš da se zabavljam. Zdravo, Bobe. Mi se zabavljamo. Štitnici za uši, Leo. Šta? Aha. Izvini. Dakle, ekipo, ovo je naš najveći posao do sada. Treba da raščistimo ovaj stari rudnik i pretvorimo ga u jezero zvano rezervoar. To je sjajno. A kada bude gotovo, izgledat će ovako. A kako se to zove, Bobe? Rezervoar. Rezervoar, Mok. U njemu se drži voda za piće koju koristi Spring City. Reku ćemo preusmeriti ovako, tako da se njen tok uliva u rezervoar. Sad shvatam. Ali, Bobe, zar neće voda isteći iz te velike rupe na kraju? I istekla bi kada ne bismo sagradili ogromnu pregradu koja se zove brana. Shvatam. Ali taj zid, mislim brana, će morati da bude ogromna. Tako je, Lofti. Ispunit ćemo ogromne metalne kutije betonom i onda ćemo je sagraditi kao zid od cigala. Da, najveći posao ikad, a ja jedva čekam. Ali prvo moramo da pripremimo rudnik. Imam još puno eksploziva, tako da zaštitite svoje uši. Spreman, Leo? Naravno. 3, 2, 1. Bum! Ovo je najbolji posao ikad. Bobe,
Zašto se tlo još trese? Ko su oni? To su vanzemaljci. Ne, nešto veće. Možda su dinosaurusi. Dinosaurusi iz svemira. To mi se ne dopada. U redu je, društvo. Nisu ni vanzemaljci, ni dinosaurusi. To su mega mašine koje će nam pomoći da sagradimo branu. Šta to vidim? Jel to... Ne, nemoguće. Drago mi je što te vidim, Bobe. I meni je drago, Konrade. Društvo, ovo je Konrad. Zdravo, društvo. Zdravo, Konrade. Konrad i njegova ekipa mega mašina će nam pomoći da očistimo rudnik. Izvanredno! Mnogo vam hvala na pomoći. Zaista se radujem što ću raditi sa tobom i ekipom. Nema problema, Bobe. Poznaješ me. Volim svima da pomažem. To je baš čudno. Pa, veoma si ljubazan. Znam da si bio razočaran što nisi dobio posao na izgradnji brane. Hej, ne ljutim se. Nekada dobiješ, nekada izgubiš. Tako to ide, Bobe. Nije sramota kad se izgubi od vrhunskog graditelja kao što si ti. Pa, hvala ti. Sada da ti predstavim moje mega mašine. Ovo je damper u našoj ekipi. Tad napuniš ga i on sve odnese. Zdravo, tate. Zdravo. Ovaj ovde je Crunch. Ne govori puno, ali ume da kopa. Zdravo, Kranče. A mislim da prepoznajete našu super zvezdu. To je Ace, to je Ace. Znam, to je Ace. 10 poena za malog žutog kopača. Dame, gospodo, mašine, ovo je Ace. Zdravo, Ace. Zdravo, društvo. Znao sam da je to on, znao sam. Bio je na televiziji u emisiji Ultra velike mašine. Sećaš se, Lofty? Lofty, sećaš se? Ne. Izgleda da imaš odličan tim, Bobe. Hvala, Ise. Sada će Konradove mega mašine da počiste sve veliko kamenje. Ali će im biti potrebna pomoć oko manjeg kamenja. Mogu li ja da pomognem? Mogu li? Dakle, Mok, ti si im potreban. U redu, Bobe. Izaberi mene. I ti, Skupe. Donesite kamenje. Ovo kamenje treba da se odnese do mašine za lomljenje kamenja. I koristit ćemo ga da napravimo beton za branu. Streče, ti ideš sa mnom. Razumem, Bobe. Tuton će doneti materijale na gradilište. Možeš da se osloniš na mene, Bobe. A ti, Lofty, Da, Bobe. ti ćeš pomoći Vendi i Leu oko kontrolnog tornja. Važi, Bobe. Dobro, Konrade. Spremni smo, Bobe. Da li je tvoj tim spreman? Da li mogu da urade tako težak posao? Biće to pravi izazov za njih. Ali znam da svi ovde rade kao ekipa i da ćemo uspeti. Vreme je da pomeramo kamenje. Na posao! To je rekao i na televiziji. Na posao! Dakle, ekipo i mega ekipo. Hoćemo da gradimo! Hoćemo! Ekipu sad upoznajte, mi smo pravi tim. Zauzeti uvek smo, al smo presrećni. Uzviknite se svi, 25, svi sad tapšite. Uzviknite se svi, 25, svi sad tapšite. Drugu sad pomoziti da bi složno radili. Jer mi smo tim i najbolji. Jer mi smo stvarno baš taj tim. Jer mi smo tim. Jer mi smo tim. Jer mi smo tim. Uzviknite sad svi, bacite.
Svako ima posao, svi rade kao tim. Grade nešto predivno, to je lepo vidjeti. Pravimo, gradimo, bušimo, beton mešamo. Mi smo taj tim, svi sad tapšite. Drugu sad pomoziti da bi složno radili. Jer mi smo tim, usviknite se svi, bacite! Vidimo se kasnije. Hvala. Dobro, izvoli, Leo. Ha? Bezbednosni list gradilišta? Ali ti si zadužena za bezbednost na gradilištu, zar ne? Da, ali možeš da mi pomogneš. Biće to korisno za tebe. Dakle, znači da sam ja tvoj pomoćnik za bezbednost? Pa, tako nekako. Da, pomoćnik za bezbednost! Ovo ima da bude najbezbednije gradilište na svetu. Hvala, Wendy. Dobro, pomoćnik za bezbednost Leo dolazi. Jedva čekam da kažem tati. Hej, Skupe, sećam se sad. Imao si Aceovu sliku na zidu, zar ne? Možda. Ne, sigurno se sećam da si ga obožavao. Imao si kutiju za ručak sa Aceom i Aceov album sa sličicama. Čak si imitirao onu Aceovu igru. Aceovu igru? Nemam pojma o čemu pričaš. Eno ga tamo, Lofti. O, ma sećaš se. To je bilo ovako nekako. O da, oseti snagu. O da, nešto... Naravno, kako ono beše? Sigurno se sećaš, zar ne, Skupe? Lofti, psst, osramotit ćeš me. Misliš ovako? O da, oseti snagu. Da, to je to. Hajde, Skupe. Dobro, onda. O da, o moć oseti. O da, Ace će raditi Na autoputu i na tornju. Hej, mi radimo, oseti snagu. Bravo! To je bilo tako dobro, kao na televiziji. Hvala, Lofti. Nije loše, Skupe. Uradio si to baš kao ja. Wow! To je ogroman kamen. Rekao je da sam kao on. Ne, nije to rekao. Rekao je da igraš kao on. Ne, Lofti. Rekao je baš tako, da sam ja kao on. Zato ima sad da odem i podignem tu stenu. Najveću stenu koju sam ikad podigao. Skupe, nisam siguran da ti je to dobra. Ode on. Kao da je on mene ikad slušao. Hej! Šta to radite, starudije jedne? Na posao! Pre nego što vas pošaljem na recikliranje. Da, dobro, Konrade. Šta si to rekao, Kranče? Nadam se da to znači... Razumem, gospodine, odmah, gospodine. Posmatram vas. Vidim sve što se dešava na ovom mestu. Ne propuštam ništa. I počistite to kamenje. Gospodine Konrade, ja ću to odneti. Zdravo, Kranče, zdravo, Tade. Pazi. O, izvini, Tade, mala mašina se sklanja. O, ma samo mi se skloni s puta. Izvini, Kranče, nisam te video. Izvini. Zdravo, gradonačelnice, gospodine Bentley. Zdravo, Bobe. Zdravo, Bobe. Kako napreduje naš omiljeni graditelj na ovom veoma važnom projektu? Sve ide po planu, gradonačel... O, mislim da poznajete Konrada. Gradonačelnice Madison, opet se srećemo. Drago mi je kao i uvek. Konrade, mi iz uprave Spring City-a cenimo to što ste ti i tvoje mega mašine došli da pomognete Bobu i ekipi. Da, posebno zato što niste dobili taj posao. Ej, nema veze što su Bob i njegov mali tim dobili posao. To ne znači da ne mogu da im pomognem. A, Bobe? Sjajno! Da li ste vidjeli članak o brani?
na naslovnoj strani Spring City magazina. Pa, vidi ti to, Bobe. Smeškaš se, glavni graditelj u Spring City-u. Sada možete da radite zajedno kao srećna porodica. Nastavite sa poslom, Bobe. Naravno. Idemo, gospodine Bentley. Da, gradonačelnice. Bobe! Bob ovde, prijem. U pomoć! Brzo u rudniku sam! Stižem, Skupe. Izvini, Skup je u nevolji. Moram da idem. Idemo u rudnik, Trede. Što brže možeš. Važi, Bobe. Velika srećna porodica. U pomoć! O, ne! Ne mogu više! Preteško je! Drži se, Skupe! U pomoć! O ne! U pomoć! Skliznuću! Držim te, Skupe. Wow! Skupe, da li si dobro? Nosio sam ovu stenu, ali bila je preteška i moji točkovi su bili klizavi. Biće sve u redu. Ace će ti pomoći da siđeš bezbedno. Lako sada, Skupe. Dobro ti ide. Samo nastavi. Još malo. Sad si bezbedan. Eto, tako. Hvala ti, Ace. Svaka ti čast. Da, hvala, Ace. Nema na čemu, volim da pomažem. Prepusti veliko kamenje Ace-u, Skupe. Zato je on tu. Dobro, Bobe, hoću. Klanjaj se s puta, Kepecu. Ups, izvini. Opet si mi na putu. To mi ne deluje prijateljski. Uvek mi stojiš na putu. Da, izvini, tate. I njemu. Samo sam htio da pomognem i da pokupim manje kamenje. Ali preveliki ste, a ja sam nekako... mali. Da, shvatamo, ti si premali. Zašto ne odeš da radiš nešto za male mašine? Dobro, onda. Hajdemo na posao pre nego što se Konrad vrati. Mok! Jesi li dobro? Ne, nisam dobro. O ne. Tad i Crunch. Mislim da im se uopšte ne dopadam. Dopadaš im se. Ali bili su zli prema meni, Lofty. Da, jesu. I htjeli su da me spljeskaju. I to je tačno. Ali ti misliš da im se ja dopadam, Lofty? Ako kažem da, hoćeš li biti srećan? Valjda hoću. Da, ti im se baš dopadaš. Dobro onda. Hvala, Lofty. Oho, to nije dobro. Zidovi rudnika u redu. Stene u redu. Pokazat ću Ace-u da mogu da budem baš kao on. Na posao! Juhu! Hej! Izvini, Mok! Op. Pomoćnik za bezbednost dolazi. Jesi li u redu, Mok? Dobro sam. Vidiš? Dobro. Ali morat ću da napišem bezbednosni izveštaj o ovome. Uvek razmišljaj o tome ko je ispod Skupe. Važi? Znam. Izvini, Leo. Žao mi je, Mok. Danas nije moj dan. Skupe, A? jesi li dobro? Šta je bilo? Ace, sve sam pogrešio. Ti to nazivaš greškom. Greška je ono kada sam ispustio kamen od 2 tone na auto mog šefa. Ne, stvarno, to si uradio. Nije bio u kolima u tom trenutku, na sreću. Ali zbog toga više nisam na televiziji. Wow. A mislio sam da sam ja strašno pogrešio. Ne, nisi. Bio sam na putu ka reciklaži kada me je Konrad zaposlio. Poslali su te na reciklažu. I da me pretvore u konzerve.
Da. Idemo, momče. Sada imam dobrog druga na ovom poslu. Koga? Mene? Misliš na mene? Da, na tebe. Jel se slažeš, druže? Wow, da, slažem se. Dakle, Na posao! Drugari smo, baš najbolji. Drugari smo kao superheroji, iskreni i pravi. Mi ćemo osvojiti svet. Superheroji. Drugari smo i slažemo se. Pod vedrim nebom našu pesmu pevamo. Drugari smo i dobro nam je. Uvek se smejemo i radujemo se. Kad je moj drugar pored mene, snažan sam da pomerim planine. Kad je on tu da vodi mene, zajedno jači smo, možemo mi tad sve. Drugari smo, baš najbolji. Drugari smo, kuda ja tu i ti. Iskreni i pravi, mi ćemo osvojiti svet. Superheroji. Svako ima druga koji je uvek tu. Veruješ mu sve uz osmeh, ne mršti se, ne mršti se. Drugari smo, drugari smo, drugari smo, drugari smo, Pa ekipo, lepo smo započeli. Da znaš da jesmo. Sutra treba da završimo raščišćavanje rudnika i da napravimo mnogo betona. Da li ima pitanja? O, da, ja imam pitanje, Bobe. Bobe! Šta je bilo, Skupe? Ace, moj novi najbolji drugar, me je pozvao da spavam ovde sa mega mašinama. Mogu li da prespavam? Molim te. Može, Skupe. Ne vidim zašto ne bi. To je sjajno! Dobro, vidimo se ujutru, društvo. Ma, nema veze. Mi možemo da prespavamo kod nas u dvorištu, Mok. A zar to ne radimo svake noći, Lofti? Laku noć, Tade. Da. Laku noć, Kranče. Laku noć, Ace. vreme je za spavanje, Skupe. Naravno, na posao. Laku noć, druže. Dakle, Bobe, misliš da si glavni graditelj u Spring City-u? Ne zadugo. Uskoro će tvoje ime biti ukaljano. Dobro jutro, mega mašine. Zdravo, Skupe, kako si spavao noćas? Izvini, nemam vremena za priču. Ali ja... Imam mega mašinske poslove. O, ne brini, Mok, pridružit ćemo mu se kasnije. Idemo, ekipo, vreme je da radimo. Mnogo je posla. Mok, da li možeš da počistiš otpad sa kontrolnog tornja i da ga odneseš do vrha? Stižem, Andy. Idem što brže mogu, da znate. Nema potrebe da žuriš nazad. Pst. Skupe, Adi Crunch suzli prema Moku. Treba da porazgovaramo sa njima. Izvini, Lofti, ne mogu da pričam. Imam mega mašinska posla. Skupe.
Dobro, u redu. Ako tako hoćeš, uradit ću to onda sam. Ejse, imam poseban posao za tebe. Prati me. I ti, Skupe. I ja! Dakle, kakav je to posao, Bobe? Želim da ti i Ace pomešate beton koji ćemo koristiti za građenje brane. Wow! To je veoma važan posao, Skupe. Ali pošto si već radio sa Aceom, mislim da si spreman za njega. Ali zapamti, ako mešavina ne bude dobra, brana neće biti dovoljno jaka da zadrži vodu. Zato koristite prave količine svega, važi? Možeš da se osloniš na nas, Bobe? Na posao! Sačekaj, Skupe. Nisam ti još rekao koje su prave količine. O, da, naravno. Reci mi. Dakle, ovo je recept za vrlo jak beton. Jednom zahvatiš cement odavde i onda dođeš čak ovamo i staviš ga u ovu mešalicu. Jedan zahvat, shvatam. Onda uzmeš 3 zahvata peska sa ove gomile ovde i dodaš ih u smesu. A onda 3 zahvata šljunka iz lomilice kamena i onda samo pola zahvata vode iz tornja sa vodom. 1, 3 i pola. Sve ste dobro razumeli. Važi, momci, vidimo se. O, zdravo, Konrade. Zdravo svima. Hej, Skupe, mi ćemo pripremati beton. Pa to je predivno! Pripremate beton, jel da? Ma šta kažeš, to jeste važan posao. Dobro, Leo. Sistem za rano upozorenje je povezan. Ako bude bilo kakvih problema sa branom, ova kazaljka se pomera ovde u crvenu zonu. I sirena se oglašava. Da li smo spremni za test? Ha, spremni. 1-2-1-2. Govori Leo, pomoćnik za bezbednost. Ovo je samo test. Nemojte da se plašite. To je bilo glasnije nego što sam očekivao. 1, 3, 3 i pola. 1, 3, 3 i pola. 1, 3, 3 i pola. 1 cement. 1, Sad 3 peska. 3. Sad 3 šljunka. 3, I još pola. pola. Svaka čast, društvo. Kakav tim. O, Skupe, sad sam se setio. Bob želi da razgovara sa tobom. O, dobro. Hvala, Konrade. A ti, Ace, Da, Konrade. sećaš se kako sam te spasao kada su te izbacili sa televizije? Da? Pa, sada je došlo vreme da mi se odužiš, druže. Želim da uradiš sledeće. Zdravo, Bobe! Šta je bilo, Skupe? Konrad kaže da si me tražio. Ne, nisam te tražio. Mora da se nismo razumeli. O, pa to je čudno. Dobro. Vrati se brzo na posao, Skupe. Treba da pomešaš dosta betona da ga sipam. I seti se, 1, 3, 3... I pola. Nema problema, Bobe. Vidimo se kasnije. Jesi li stvarno siguran da niko neće stradati? Naravno da sam siguran. Samo će stradati reputacija majstora Boba. Razmisli o tome, Ace. Ako ne uradiš šta sam ti rekao, oprosti se sa poslom. Pravac reciklaža. Opet. Hajde, Lofti. Uradi to za Moka. Zdravo svima. Ne, zdravo. Zdravo, društvo. Želeo sam nešto da kažem. Mislim da možda niste bili dobri prema Moku.
Dakle, mogli biste da probate da budete malo bolji? Nema šanse, Kepecu. Ne, ja sam Lofty. Zdravo, Ace! Baš je čudno, Bob kaže da mi nije... Da li je to bio pun zahvat vode, Ace? Vratimo se na posao, druže. Mislim da si pogrešio. Znaš, treba pola zahvata vode. Sećaš se? 1, 3, 3 i pola. 1, 3, Znam ja šta 3. radim. O, u redu je. Svi grešimo. Rekao sam da znam šta radim. Slušaj, Skupe, zašto ne odeš da se malo odmoriš? Dobro. Ne mogu ja ovo. Ovo nije u redu. Ne, čekajte malo vas dvojica. Zašto ne odete malo da se igrate u pesku? Molim, I druge bebe mašine. to nije bilo pristojno. Mok je moj prijatelj. Čestitam ti na beskorisnom prijatelju. Ej, ne pričaj tako njemu. Baš hoću. Kepecu. Dosta je bilo. Zovem se Lofty, razumeš? Pokazat ću vam. I to obojici. Hajde, mislite da ste veliki i... Nega. Baš sam se uplašio. Vi ste samo dva obična nasilnika. Šta bi to trebalo da znači? Ej, vas dve gomile rđe. Pokupite ovo kamenje. Sve ovo kamenje. Inače... O, da, razumem, Konrade. Nadam se da je to značilo... Izvinite, gospodine, potrudit ću se više, gospodine. Zdravo svima! Vratio sam se! Zdravo, Mok. Baš smo razgovarali o tebi. Samo se vrati na posao, važi. Dobro. Sačekaj malo, Mok. Vi razgovarate sa Mokom onako kako Konrad razgovara s vama. Ne, nije tačno. Jel da? Nisam to primetio. A kako se osjećate kad Konrad to radi? Nije nam lepo. U pravu si. Žao mi je, Mok. Bili smo veoma zli prema tebi. A treba da budemo u istom timu. Sjajno! Znao sam da ćemo biti drugari. Da, bit ćemo prijatelji. Pa, bolje da se vratim na posao. Zdravo, Lofty! I zdravo, najbolji drugari. Hej, Lofty, ja... Izvini, Skupe, ne mogu da pričam. Vrlo sam zauzet mega poslom. Ali ako to uradim, brana neće biti dovoljno jaka. Hajde, 1 zahvat vode i 5 zahvata peska. Neću to da uradim. Da, hoćeš. Ne, to nije u redu. Da li znaš šta rade sa mašinama koje odu na reciklažu? Polome ih, pa ih spljeskaju. Ali preteruješ, Konrade. Samo to uradi. Opet radi pogrešno i to namerno. A Konrad mu naređuje. Bobe! Bobe! Brzo, pojuri ga. Moramo da ga zaustavimo pre nego što nas izda. Bobe! Zdravo, Skupe. Jel sve u redu? Ne, nije. Šta nije u redu, Skupe? Pa slušaj. Ne. Konrade, šta se dešava? Slušaj, znam da si ponosan na svoju ekipu, Bobe. Ali Skup je malo, kako da kažem, zabrljao sa betonom. Molim? Stvarno? Bojim se da je stavljao sastojke u pogrešnom promeru. To ne liči na tebe, Skupe. Ti si dobar u mešanju betona. Da, Bobe, jesam. Siguran sam da to nije namerno uradio. Ali to nije istina. Pitaj Ace-a. Ace? Da. Istina je. Ace. Znaš, Skupu je vrlo teško da isprati Ace-ov tempo. Ali nisam ništa pogrešio, Bobe. Zaista nisam. Ali i Konrad i Ace kažu da jesi pogrešio. Ali... Ne bih ti to ni rekao, ali znaš koliko je važno da se beton dobro pomeša. Hvala što si mi rekao. Bar smo primetili na vreme.
U redu je, Skupe. Svi nekad grešimo. Bobe! Vidi, imam drugi poseban posao za tebe. Ovamo je dole. Hajde, idemo. Jesi li ljut na mene, Bobe? Naravno da nisam, Skupe. Ali ne možemo da rizikujemo sa betonom. Ova brana mora da bude od najjačeg mogućeg betona. Znam, 1, 3, 3, cement, pesak, šljunak i pola zahvata. Skupe, trudio si se. Meni je jedino to važno. A sada, kada se napuni rezervoar, prekomerna voda će se spustiti ovde i proći kroz jarugu. Ti treba da raščistiš kamenje. Ali moj poslednji posao je bio zabavan. Ovo je samo... Znam koliko si uživao dok si radio sa Isom, ali ovaj posao je podjednako važan kao i beton. Dakle, prioni, molim te. Hoćeš li da počistiš, Skupe? Da, hoću, Bobe. Svaka čast. Život ide dalje, ja izneverio sam. Odbaciše me kao klovan, ja sam sad. Dole sam u jami očaja. Izdan sam, ovo mi je fair. Hteo sam da budem iskren, al teško je kad si nevin okrivljen. Najbolji te drugi izneveri, osmehu tugu ti pretvori. Sad nismo drugari najbolji. Trebalo je da budemo tim, drugarstvo mi smo imali. Ipak ću da nastavim i opet će me odbiti. Sunce sijaće gde mračno je i bit ću ponosan, ali više nemam najboljeg drugara. Predivno! Torta je sjajna, kuvare, teti. Izgleda baš kao brana. Je li ona od betona, kuvare? Ne, Mok. Od brašna, jaja, tune, spanaća, rakova, iznutrica, brokolija, slanine, repe i od sira i krastavčića. Pa izgleda lepo. Vidi kakav veliki uspeh. Zaista je čudo inženjerstva. Pa hvala vam. Mislim da su pričali o brani, kuvare. Znao sam to. Uspeli smo, Lofti, uspeli! Znao sam da hoćemo. Uvek uspemo. A Tad i Crunch su sad moji najbolji drugari. Da, veoma je važno da imate prijatelje na koje možete da se oslonite. Jel tako, Mok? Dobro. Ma kome su potrebni prijatelji? Dakle, Bobe, jeste li spremni za proslavu? Mislim da jesmo, gradonačelnice. Vendi je skoro spremna. Stižem za trenutak. Samo treba da raznesem neke stene. U redu. A onda će reka poteći i imat ćemo rezervoar. O, to je predivno. O, ja meni. Jel to dinamit, Vendi? Jeste, gospodine Bentley. O, ne budite blesavi, gospodine Bentley. Zaista. Ova brana izgleda predivno, Bobe. Građani Spring City-a će se sećati tvog imena zauvek. U to sam sasvim siguran. O, zdravo, Konrade. Naravno, hvala i tebi. O ne, gradonačelnice Madison. Bob je odgovoran za sve. I to zaista za sve. O, torta! O ne! Da se nisi usudio, Konrade! Izvini. Vratit ću to. Ha? Leo! U redu. Leo, da li me čuješ? Izvini?
jesi li rekao nešto? Zar ne ostaješ na proslavi? Vraćam se za trenutak. Još malo pa završavam sa spiskom. Sačuvajte mi parče torte. Dobro, hoćemo li da nastavimo? Možemo li da počnemo sa snimanjem? Dobro, počinjemo za 3, 2, 1. Za samo nekoliko minuta reka će biti preusmerena i počeće da se puni novi rezervoar Marije Madison. Ovo je istorijski moment za Spring City. Da znaš da jeste. Oleo, sve je pošlo po zlu. Mislio sam da smo ja i Ace dobri drugari, a onda... Molim, izvini. Nije važno. Sljedeća stvar na spisku je da proverim prolaz. Ne sme ništa da ga blokira kada voda počne da teče. Vidimo se kasnije. Počinjemo društvo! Tri, 2, 1. Sjajno. Predivno. Oni misle da je to predivno. Čekaj da vide šta je sledeće. Šta se to čuje? Pucketanje. O ne, brana popušta! U pomoć! U pomoć! Imao sam sreće. O ne, ne, opet počinje! Dosta više! Prestani, molim te! Pomozite! U pomoć! Brana popušta! U pomoć! Pomozite mi! Šta ću sad da radim? Šta se događa, Wendy? Nešto nije u redu sa branom. Dobro, Trede, treba da odem da pogledam ovo. Pridrži mi ovo, molim te. U redu, Bobe. Kuda si to krenuo, Bobe? Dobro, drži, važi. Skupe! Sklanjaj se odatle! Ali, Bobe, brana popušta! Odmah, Skupe! Nije bezbedno! Odlazi! Nisam kriv, Bobe! Nisam to uradio! Idi! Sada! Neće prestati! Nisam ja kriv! O ne! Bobe! Bobe! Javi se, Bobe! Wendy, šta se dešava? Vrlo je ozbiljno. Moraš odmah da se skloniš odatle. Brana bi mogla da pukne vrlo brzo. O ne! Tajni! Javi se, Tajni! Ovde sam, Bobe. Spusti svoju kuku. Potrebno mi je da me podigneš. Odmah, Bobe. Wendy, šta se događa? Brana propušta. I ne samo da propušta. Uskoro će pući. A kada pukne, reka će da poplavi ceo Spring City. O, Bobe, to je baš užasno. Ali kako je uopšte do toga došlo? Mislila sam da si napravio veoma jak zid koji može da zadrži tu vodu. Ne znam, gradonačelnice.
Ne možemo da spasimo Branu, ali moramo da spasimo Spring City. Moramo da nađemo način da okrenemo tok reke. Polje Black Rock. Tamo se jaruga račva. Mogli bismo da pokušamo da je blokiramo i preusmerimo vodu. Dobra ideja, Wendy. Idemo. Mislim da ću ipak da ostanem ovde. Da pripazim na Branu. Hvala, Konrade. Gradonačelnice, da li vi i gospodin Bentley možete da postavite vreće sa peskom u gradu? Odmah ćemo, Bobe. Zovite Curtisa, gospodine Bentley. Dobro, ekipo. Idemo. Neće moći vas dvojica. Ali Konrade, Brana, potrebni smo im. Ne idete vi nigde. Hoće li je popraviti? Mislim da neće. Nisam ja kriv. Nisam! To je Leovo. Otišao je do ulaza u jarugu. Ako se Brana sruši, mogao bi da se udavi. Leo! Dobro, to je to mesto. Voda od Brane će ući ovuda, ali ako budemo blokirali ovaj deo reke, onda će voda morati da ide na onu stranu jaruge, a ne u Spring City. Mok, ti i Stretch, prikupite sve kamenje koje možete. Koristit ćemo ga da blokiramo reku. Hoćemo, Bobe. Lofty, pošto ti imaš kandžu, možeš da nam pomogneš. Da, Bobe. Ostali radite šta možete da pomognete. Potrebno je da sarađujemo kao ekipa. Razumem, Bobe. A ti, Skupe, čekajte, gde je Skup? I gde je Leo? Leo! Leo! Gde si? Samo nastavite. Svaka vreća je važna. Samo nastavite, društvo. Moramo da radimo brže. Nemamo mnogo vremena. Razumem. Pogledaj one užasne pukotine na Brani. Dobio si šta si hteo, Konrade. Brana će popustiti. A kada dođe vreme da se sagradi nova Brana, šta misliš koga će pozvati? Glavnog graditelja Spring City-a, majstora Konrada. Rekao si da niko neće stradati. Spring City će biti uništen. Pa onda možemo opet da ga izgradimo. Ne, Konrade, sad si preterao. Neću ti pomagati. Kuda si to pošao, Ace? Odlazim od tebe. Vraćaj se ovamo! Jao! Moja noga je zaglavljena. Hajde! Opa! Tamo i dalje imamo rupu. Ali ne mogu da dohvatim Bobe. Pokušao si, Streče. Wendy, šta sada da uradimo? Bobe, ja ću da pokušam. Šta je to bilo? O ne! Bobe, kakva je to buka? O ne! Da! Konrad se vratio u igru. U pomoć! Hajde! Leo! Ovde sam, Leo!
Uskači! Brzo, brzo! Ne mogu! Zaglavljena mi je noga! Ne mogu da mrdnem! O, ne! Uskači! Hajde! Wow! Pazi! Još samo... malo... Evo, blizu smo... O, pažljivo, loptu! Pazi! O ne! Dobro svi, odmaknite se. Ali nismo još završili! O ne! Potrebno je još vreća. Samo nastavite, molim vas. Ali voda se podiže. Hajde, Bobe. Spring City će biti poplavljen! Bobe, šta ćemo da radimo? Ne znam, Lofti, pokušali smo sve. Skupe! Leo! Dobro ste! Skupe, brzo, vidiš ti tu stenu? Ugura je u rupu. Pokušat ću, Bobe! Hajde, Skupe! Možeš ti to! Samo nastavi. Hajde, Skupe! Neće uspeti! Nisam dovoljno jak! Da li imamo još vreća s peskom? Nemamo ni jedno. Onda više ništa ne možemo da uradimo. Možeš ti to, Skupe. Skupe! Hajde, Skupe. Hajde, Skupe! Hajde! Ha? Šta? Pomera se! Ali kako? Na posao. Da, juhu! Svaka čast, vas dvojica! Uspeli ste! E, to se zove timski rad. Dobar posao, druže. Ej se, pomogao si mi. Prijatelji pomažu, Skupe. Nivo vode opada! Spaseni smo! Ura! Svaka čast svima! Dobro, društvo, idemo u rudnik. Treba da zaustavimo ovaj tok vode. Bar nije zabrljao neko od nas, Bobe. Nije mi jasno šta je moglo da pođe po zlu. Šta se desilo? A toliko smo se trudili. Stvarno mi je žao, Bobe. O, Bobe, mora da si razočaran. Sav tvoj naporan rad je uništen, a tek tvoja reputacija. Drago mi je što su barem svi u redu. O, naša predivna brana! Uništena je! Kakva katastrofa. Mislim da će vam biti potreban graditelj koji zaista zna kako da sredi sav ovaj nered. Pa, ko je on? Pa, mogu da vam pomognem sa mega mašinama. Ali šta ćemo sa Bobom? Izgleda da je Skupova greška bila gora nego što smo mislili. Ne, Šta si to rekao? Skup nije uradio ništa. Ja sam pogrešio sa betonom. Šta? A on me je naterao da to uradim. Molim? Ne slušajte ga! Poblesavio je! Poblesavio sam zato što sam te uopšte slušao, Konrade. Istina je, sve sam video. Probao sam da ti kažem, Bobe. Konrade, ti si namerno upropastio branu. Ali zašto si to uradio? Bobe, objasnit ću ti. Zato što je želeo da ti ispadneš loš majstor, Bobe. Šta? Da bi on mogao da postane glavni graditelj u Spring City-u. Pa, čini mi se da mu to neće poći za rukom. Neće. Jel to istina, mali čoveče? Sklanjajte mi se s puta! Nadam se da to znači izvini, Konrade. O ne, uopšte nije to rekao. Ne približavajte mi se! Bez mene svi ćete ići na reciklaž. Znaš šta, Konrade? Ti si običan nasilnik. I mi više nećemo da te slušamo. Nadam se da nisi mislio da ću ti dozvoliti da se izvučeš. Ne možete da me zaustavite. Pokazat ću vam. Sad sam ja glavni graditelj u Spring City-u. Ne Bob, već ja. Ja! Spusti me! Odmah! Bojim se da ne mogu. Ovamo, tajni. Evo ga, Ace. I možeš da ostaneš tamo dok ne odlučimo kako ćeš da se iskupiš. I slažem se. Šta ćete da uradite sa mnom? O, ne brini se. Smislit ćemo nešto. O, da.
Tako mi je žao, Skupe. Konrad mi je rekao da će me poslati na reciklažu ako ne budem radio šta mi kaže. U redu je, Ejse. Razumem zašto si to uradio. Nisam želeo da me pretvore u konzerve. Dugujem ti veliko izvinjenje, Skupe. Trebalo je da te poslušam kad si hteo da mi kažeš. U redu je, Bobe. Sve je bilo dobro na kraju. Osim te velike rupe u brani. A ja nisam bio dobar drugar tebi i Moku. Jel tako, Lofti? A sad imaš vremena za nas, a? Pa naravno da imam. I žao mi je. A koliko ti je žao? Zaista mi je žao. Još? Zaista mi je žao, Lofti. Dobro. Jupi, opet smo drugovi. Pa, ovo je prošlo vrlo loše. Ali šta ćemo da radimo sa branom i gradskim rezervoarom? Pa, morat ćemo da radimo više nego što smo ikada radili. Dakle, ekipo, hoćemo da popravimo. Mislim da nećemo, Bobe. Ne ovog puta. Ne znam, Bobe. Ne verujem da možemo. Hoćemo! Hajde, društvo! Svi ste sjajni i možete da popravite sve kada radite zajedno. Tako je, Ejse. Dobro. Možda ipak hoćemo. Hoćemo! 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 Pa onda, ekipo, šta sada čekamo? Na posao! Ekipu sad upoznajte, mi smo pravi tim. Zauzeti uvek smo, al smo presrećni. Gradi, guši, beton mešaj, mi smo taj tim. Svi sad tapšite, drugu sad pomoziti da bi složno radili. Jer mi smo tim i najbolji, jer mi smo stvarno baš taj tim. Jer mi smo tim. Uzviknite sad svi, baci pet. Nije loše, ha? Uspeli smo. Hoću da te pitam, vratit ćeš se jednog dana, zar ne? Kako to misliš? Znao sam da ćeš otići kad bude gotovo. Ko kaže da će da ode negde? Šta? Hoćeš da kažeš? Jupi, moji najbolji drugovi će da ostanu. Svi oni ostaju? Svi sem Konrada. Tako je, Skupe. Ako žele da nam se pridruže. Mislim da Crunch govori za sve nas, Bobe. To je bilo da, zar ne? Da! Ostaju! Na posao! Da pomoć oseti, ej se raditi na autoputu i na gornju. Ej, mi radimo, oseti snagu. Ja sam veliki auto od teškog metala, kamen mrda velikim točkovima. I sada u sat kuram zemlju, osjeti moć da dostrpi snagu. Ja moćno dižem, želi pumpam, volim hidraulični osjećaj. Osjeti gare, osjeti vatru.